Duffy & Bunce, verujemo, nije potrebna reklama, već većina naših sugrađana za nju zna, pa zato i večeras obeležavamo bez onako ikakvog suzdržavanja godišnjicu ove banke, koja pokazuje da se zaista i u teškim uslovima poslovanja i privređivanja može mnogo postići za godinu dana, a također i mnogo učiniti za dobro svog naroda i svoje države. Novina u Duffy & Bunce od sutra je veća devizna i dinarska kamata na štedne uloge. Na 3 mjeseca devizna kamata je 14%, na 6 mjeseci 15%, a na godinu dana je 18%. I dalje se okamaćuju ulozi, znači kamata na kamatu, i kamate se mogu podići mjesečno. Oni žele novac. Oni žele novac. Žarko ga žele. Pa dobro, dajte im novce. Koliko? Koliko god žele. Koliko god hoće. Neka im bude muka od novca kao deci kad se predu kolača. Imao sam dosta mogućnosti da saznam da iza Duffy & Bunce i uopšte iza celog tog sistema stoji država. Bilo mi je nelogično da država može da prevari toliki broj ljudi, da uopšte hoće da prevari toliki broj ljudi. Kad sam ulagao novac, ja nisam znao kome treba verovati. Jednostavno nisam znao ko stoji iza nje. Znao sam da je sigurno neko iz države, to jest iz državnih organa. Imamo jednog novog bankara, on će za početak se baviti svetskom politikom uperenom protiv srpske dece. Ta gospoda! Ne dozvoljava da se daju lekovi bolesnoj deci, onda da. Tražim da lekovi na bilo koji način stignu i da se nastavi svakog dana da lekovi stignu. Danas Banja Luka, sutra možda bude Beograd. Jugoslavija! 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 Srbija! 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 Gde su sada studenti? Gde su sada studenti? Gde su sada studenti? Planeta brzo. Njih ne sme da bude nigde.